to bilo zgodno kad vi ostavili. Kod 6. i 7. mjesec će biti škola zdravlja. Koliko traju radovi? Pa radovi traju godinu dana, je li tako? Da, da, da. I tu je miks ovih sredstava, a? Da, tu je, znači, od ovih 87 miliona eura, negdje oko 44 miliona iz Fonda solidarnosti, oko 41 i nešta je iz ovog MPO.